Ona je više puta spomenula reč panika. Pa izgleda da strah od nepoznatog, od nove bolesti unosi jednu vrstu takvog ponašanja. Međutim, ne susrećemo se mi prvi put sa zaraznim bolestima. Klinika za infektivne bolesti nikada nije bila besposlena. Znači, tako da se podsjetimo, do prošle godine smo imali veliku epidemiju morbila sa 6000 slučajeva i 35 smrtnih ishoda. Samo ove godine kada smo imali pik oboljenja slične gripu, u toku jedne nedelje smo imali 35.000 obolih u našoj zemlji. U tom momentu smo odlučili da raspust vanredni uvedemo i već naredne nedelje nakon raspusta je broj se više nego prepolovio. Znači, sve mere koje sprovodimo ne planiramo unapred, nego sve u zavisnosti od aktualne epidemiološke situacije koja se sada prati ne na dnevnom, nego na satnom nivou, donosimo. Sastajemo se svakodnevno, nekada i više puta, i zaista gledamo da tajming, da vreme, bilo svake naše odluke donesemo baš onda kada je pravo vreme. Kao što je ministar rekao, svaki dan nam je ovde jako bitan, svaki dan bez uvođenja bilo kakvih nekih vanrednih aktivnosti koje zaista ovde ne trebaju, nadamo se da neće ni trebati, ali smo pripravni. Sve potencijalne scenarije smo pripremili, sve aktivnosti u takvim okolnostima, ali za sada nema ni naznaka za bilo kakvu od takvih aktivnosti.